Idemo na plažu, Hajdi. Da. Hoćeš da se trkamo? Da. 3, 2, 1, idemo. Idemo, Hajdi. Da. Ok, Hajdi. Uhvati me za ruku. Hajdi. Hajdi! Hajdi! Tu sam! Hajdi! Zidan, pomozi mi! Hajdi, jesi li dobro? Da, Zidan, okej sam, ali molim ti izvadi me odavde! Hajdi, kako se ovo desilo? Daj mi ruku! Nema šanse! Mogu da te izvučem odavde. Imam ideju. Jesi okej? Pokušavam da te izvučem odavde i izvući ću te. Hajde, ostani tu. Požuri si, da, nemoj predugo. Treba mi lopata. Tamo unutra. A nije ovde. Nije ovde. Evo je. Lopata. Moram da izvučem. Zidan dolazi. Imam te, Hajdi. Ovamo, ovamo! Zidan, vidim svoje noge! To je dobar znak, Hajdi. Okej, Hajdi, probat ću da ti izvučem. Spremna? 3, 2, 1, idemo! Uspeli smo! Da! Hajdi, izvukli smo te odatle. Da! Sad hajde da te operemo. I da jedemo sladole. O da, idemo. Samo ptičice! Vreme za sladoled. Hajde! Okej, hajde, šta želiš? Želim slanu karamelu. Okej, hajde, ja ću za ti vanilu. Okej. Hvala. Slana karamela. Tvoj sladoled. Izgleda jako ukusno. Hvala. Ćao. Napravit ću najveći zamak na svetu od peska. Vode. O, mogu li ja da se igram? Ne, Hajdi. Molim te, pusti me da se igram sam. Moram da završim ovo. O, stvarno, Zidan. Šta god?
Dobila sam. Upravo ću saznat. Šta je ovo? Wow! Ko? Zidan, Zidan, brzo, vidi! Vidi šta sam našla! Šta, Hajdi? Wow! Je li to kovčeg sa blagom? Da! Wow! Vidi sad taj pesak u njemu. Da. Hajde da ga otvorimo. Wow, ovo je tako cool. Wow! Zlatni novčić. Tako cool. Šta? Upravo smo našli novčić. Jej! Wow, i nakit. Odlično, hajde, ovo nije nakit. Ovo su dijamanti. Crveni, žuti, plavi. Wow! I puno novčića. Hajdi, znaš li šta ovo znači? Bogati smo! Jej! O da! Idemo da kupimo šta god želiš, Hajdi. Ne, Zidane, ja ću tebi nešto kupiti. Okej, idemo. Hajde sve da stavimo ovde. Okej.